ja dolazim s kagavicom pre. Odliv mozgova. Milan Stojić, ekonomista, menadžer u American Expressu u Brightonu, Velika Britanija. Pričali o različitim praksama. Trenutno radim u odeljenju koje se bavi upravljanjem rizikom. Imam nekih tima od 40 ljudi koji se bave kreditnim rizikom. Ostalih učesnika u platnom prometu sa kojima radi American Express, znači pranje novca, prevare, organizovani kriminal i sl. I radimo monitoring svih transakcija koji idu kroz Evropsku uniju.